sad idemo sa strojem van. Odmah se namjesti posao koliko možeš. Možemo još malo skreniti. Ej, gledaj šta sada. Mi želimo izaći što bolje okomito van, a to znači da skoro okomito na rov, vidiš evo ga rov, skoro okomito na rov stavljaš si potpornu kašiku. Eto, i trik je sada u tome da se ne podigneš previše, nego minimalno i da se zabacujemo. Evo ga. I sada si možeš jednostavno svu silinu težine prebaciti tamo na ove prednje i jednostavno se izvučemo van. Evo ga, i vani smo. Evo, možeš vidjeti iza nas kako je to bilo. Moraš biti oprezan kada radiš te stvari, jer to je rizični trenutak da si izvrneš stroj. Pogotovo oni manji strojevi sa uskim gusjenicama, njih je naravno još lakše za izvrniti.